Ćao svima, ja sam Mehmed, za one koji nisu znali. Evo već nekoliko minuta igram GTA, pa sam odlučio da snimim. Pa da počnemo. Pa da krenemo. Sad idemo malo da se provozamo helikopterom. Evo helikopter. Idemo malo da se provozamo helikopterom. O ne. Nema, ajde iskači. Iskači, hajde. Bele, umre. Nema veze, sad ćemo mi opet. Moramo da ukrademo neka kola. Naprimjer, ovo ćemo uzeti. Idemo ovdje, uzmemo helikopter. O ne bre. Ne! Izađi. Hajde, beži. Super, pobegli smo. Moramo da nađemo neki drugi automobil. Evo, na primjer, ovaj. Sada ćemo malo da ga presvučemo. A ovako ćemo. Evo helikopter. Sad ćemo da se provozamo helikopterom. Sad malo da ga okrenemo. Idemo napred. Dole. Malo smo preleftili helikopter. Sad će nam pukne. Nema veze. Sad čekamo. Pali smo bili u vodu, nema veze. Sada ćemo uzmemo neka kola malo da šetamo, da se vozimo malo po gradu. Gdje ćeš tamo bre? Znači, evo na taksi. Gdje uzmemo smo taksi?
se vozimo bilo gde. S taksi. Malo ćemo da se vozamo, ne znam ni ja gde idemo uopšte. Idemo u garaž da uzmemo neki bolji auto, malo ćemo bolje se vozimo. Audi ćemo. Ovo je crveni Audi. Napolje, pogledajte kakav je auto. Pogledajte. Sad imamo da se vozim Audijem. Teo je da mi ukrade auto. Zatvorim bre ova vrata. Nerviraju me. Nadam se da ga neko nije slupati. Da bre da. Da ubijemo nekog čoveka. Naprimjer ćemo ovu ženu. Gdje će žene polako ideš? Evo ubili smo je i ovu ćemo. Da pobežimo. I tu ćemo. To i ovog ćemo muškarac. Ovo ne, ovo ćemo ženu. Tiš. Tu ubili smo je. Sad i njega ćemo. Evo glavno mi begamo. Idemo moji ljudi malo na plažu, Ovaj auto će da eksplodiram. Uzet ću baš neki. Stani, že? Ode nam auto u vodu. Mi ćemo da se kupamo. Što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, lajkujte ga i subscribeujte se na moj kanal. Doviđenja.